Gitarijade u Požarevcu, koji ima svoj solo album, odnosno prvi studijski album koji su nedavno objavili, sjajan, sa 8 izvanrednih pesama. Jedna od tih pesama se nalazi na kompilaciji Nove srpske rock snage i ono što je, ja mislim, njihov najveći kvalitet, to je nastup uživo, što sam se i sam uverio pre nekih mesec dana u Požarevcu, tako koliko je već prošlo. Pošto svi znamo da i volimo da se kladimo, ja se uvek od danas, odnosno od momenta kada su se pojavili na kompilaciji Nove srpske rock snage, kladim na bend iz Smederevske Palanke koji se zove Jadac. Jednog dana kad ti dođe iz stupeta u glavu, kad shvatiš, kad ti dođe, kada shvatiš, kad ti dođe, možda jesi čovek, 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 možda jesi čovek. Shvatiš kako jesi čovek. Hvala ljudi, ste dobro?